Ponovo smo u studiju, sada ćemo razgovarati o Svetskom danu knjige koji je bio u nedelju 23. aprila. Međutim, Institut Cervantes je organizovao jedan zanimljiv događaj juče u Knez Mihajlovoj, javno čitanje Don Kihota. Ovo remek delo zapravo delove iz ove knjige čitali su poznate ličnosti. O tome ćemo razgovarati sa Mirjanom Starčević iz Instituta Cervantes. Dobar dan, hvala što ste došli. Hvala i vama što ste nas pozvali i što ćemo imati priliku da malo više pričamo o ovom događaju. Inače, vam je lično se zahvalim što ste i vi juče bili na našem događaju i na neki način učestvovali. Da, hvala, mnogo je bilo lepo i bilo bi šteta da smo propustili tako nešto. I dobra atmosfera, na pozitivna atmosfera i vidim svi učesnici koji su i čitali bili su veoma zadovoljni i znanjem jezika i jednostavno atmosferom i zbog toga što ste ih i vi pozvali. Svuda u svetu se upravo takav način obeležava svetski dan knjige, pogotovo u španskom delu. Inače, Svetski dan knjige se obeležava od 1995. godine, kada je doneo UNESCO deklaraciju da se proslavlja Svetski dan knjige. Inače, nije slučajno uzet taj datum, 23. april, to je godina, zapravo dan ili datum, kada su preminuli William Shakespeare i Miguel de Cervantes, iako se računa po različitim kalendarima. Međutim, do tradicije proslave Svetskog dana knjige, odnosno dana knjige, u Španiji datira mnogo ranije. Već od 1923. godine u Kataloniji postoji jedan lepa tradicija da se proslavlja dan knjige i da se tom prilikom poklanjaju ruže i knjige. Da, tako je bilo baš i juče, ja sam to objašnjala. Jeste. Da li je to samo u Španiji ili u drugim zemljama gde se govori španski jezik? I ja mislim da je karakteristično samo za Španiju. I to pre svega za Kataloniju. Kažu da se u Kataloniji na taj dan proda oko 10 miliona knjiga i ruža. Običaj je da se ženama pokloni knjiga, odnosno obrnuto da se ženama pokloni ruža, a muškarcima knjiga, mada kažu se da pojedine feminiskinje u Španiji da se običaju se poklanju jednim drugima knjige. Ruža i knjiga. I da. Tako da je to zaista lepa tradicija. Institut Cervantes u svim centrima širom sveta proslavlja dan knjige, a mi u Institutu Cervantes smo se pridružili tradiciji u Beogradu, pridružili toj tradiciji od pre 3 godine, kada organizujemo javno čitanje Don Kihota. Ono što je zanimljivo... I kako su se pokazali vaši učesnici juče? Pa, zaista je bilo divno. Imali smo različite iskustva. Imali smo ljude iz javnog života, kulturnog života, iz sporta, političari i tako dalje, naše učenike, polaznike i kurseva i tako dalje. Ono što je zanimljivo, imamo ljude koji su pročitali Don Kihota i koji su se obradovali da mu se na neki način vraćaju. A postoje ljudi koji ga nisu pročitali, ali koje smo uspeli da zainteresujemo da ga pročitaju. Recimo, pevač grupe SARS, Žarko Kovačević je rekao da ga nije pročitao, ali da baš sad želi da ga pročita. Ono što možda je najbolja poruka koju smo svi zajedno poslali juče, koji smo čitali, mladim ljudima da čitaju. I da bez obzira da li se vraćate Don Kihotu ili nekoj drugoj knjizi, da čitanje nikada ne izlazi iz mode, da se treba vraćati knjigama. A kada je u pitanju Don Kihot, imamo negde utisak da mlade generacije možda misle da on više nije aktuelan, da je on možda knjiga za lektiru. Međutim, baš juče kada smo čitali delove iz Don Kihota, pokazali smo koliko je on zanimljiv, koliko ima i smešnih delova i koliko je večito aktuelan i koliko se ono što se primenjivalo u Cervantesovo dobu i šta je on kritikovao, zaista možete potpuno da presekujete i da kritikujete danas. A da li je to najčitanija knjiga na španskom govornom području? Ne samo na španskom govornom području. Inače, da znate podatak da posle Biblije je Don Kihot najprevođenija knjiga na svetu i najviše objavljivana. Don Kihot je preveden na 147 jezika. Inače, prvo delo kad je objavljeno 1605. godine, možete da se vratite u 17. vek i da zamislite, već 1612. je knjiga prevedena na engleski jezik i čak postoje neki podaci da je William Shakespeare imao prilike da čita Don Kihota. Možda je dobio inspiraciju za svoje da... Postoje se različiti ljudi, filolozi, tvrde i teorije, zaista u to ne bih ulazila, nisam stručna za to, mada neki su pronalazili elemente i kod Šekspira. Ali ono što je zanimljivo je da možete zamisliti početak 17. veka i da već imamo 1612. knjigu prevedenu na engleski, knjiga se već je bila poslati primjerci za Meksiko, knjiga je prevedena na francuski i tako su počeli brojni prevodi. Ono što je zanimljivo je da do današnjeg dana ga imamo prevedenu na 147 jezika
I baš iz tog razloga, da bismo pokazali na koliko je jezika Don Kihot preveden, mi smo juče u našoj galeriji čitali na raznim jezicima sveta. Pa smo imali čak i na Svahiliju Don Kihota, ne samo na svetskom, španskom. Ko je čitao na Svahiliju? Ambasadorka Indije. Imali smo i na Kečva jeziku, koji je čitao Rambo Amadeus. Imali smo različite jezike, čak vrlo egzotične, ali je bilo lepo pokazati na koliko jezika je zapravo Don Kihot preveden. E, sad smo nam se postakle ljude da čitaju, ja da prvo uzmo Don Kihota u ruke. Međutim, za svi oni koji vole film, spremili ste kao i uvijek svake godine Španski metar. Kad tačno počinje? Čuli smo da dolazi čuvena glumica Ana Belén da otvori. Inače, festival počinje 21. maja, ima još vremena, ali prosto da najavimo i da zagolicamo maštu vašim gledalcima. Svi koji vole špansku kinematografiju će zaista uživati. Imamo tri programa ove godine. Ciklus filmova posvećen Ani Belén, koji će ići u Jugoslovenskoj kinoteci. Zatim ciklus filmova Zamišljena geografija, dokumentarni filmovi koji će ići u mikser u okviru mikser festivala. I imat ćemo naše savremene filmove, odnosno španske savremene filmove u Kulturnom centru Beograda. Trudili smo se da izaberemo 12 filmova koji do sada nisu... Kako će filmove biti? Nešto što nismo videli do sada? Izuzev jednog filma, Kraljica Španije, koji je prikazana festu. Svi filmovi drugi nisu prikazivani na našim festivalima niti na televizijskim programima i svi su filmovi aktuelni od pre 2 do 3 godine i trenutno su aktuelni i u Španiji. Tako e sad, da kažemo da Ana Belén dobitnica Goljine nagrade za ovu godinu, tako? Za 2017. godinu. Mislim da smo spremili jedan govor, tako, to je govor kada je ona dobila Goljinu nagradu. Da li je to prestižna, najprestižnija nagrada za film u Španiji? Na španskom govornom području, to je ekvivalent zapravo Oscaru. Goja nagrada se dodeljuje Španska akademija za film, ali ne dodeljuje samo za španske filmove, već sve filmove na španskom govornom području, a tu ubrano još i 19 zemalja Latinske Amerike. Dakle, ona dolazi u Beograd, tačno na otvaranje. Da, koliko je upoznata sa našim zemljom, sa Beogradom, mislim da dolazi, ja kako sam upućena, mislim da ne grešim, dolazi prvi put i mislim da je tu ima prilika da ona upozna bolje našu zemlju. Dakle, 21. maja, a do tada ćemo se svakako još jednom vidjeti da najavimo festival. I sada predlažem, hvala vam Mirjana što ste predstavili ovaj lep događaj i Institut Cervantes. Sada ćemo vidjeti kako su poznati čitali Don Kihota i kako su zapravo njihovi utisci nakon toga. Za našu televiziju govorila Nataša Kovačević, košarkašica, Zoe Kida, pevačica, Ivana Panzalović, glumica i Aleksandra Kovač, pevačica i muzičarka. Vama bilo ovo iskustvo na Svetski dan knjige i čitanje Don Kihota? Zaista moram pre svega da kažem da mi je posebno zadovoljstvo što sam danas bila ovde, eto što sam i ja čitala na srpskom jeziku jedan deo Don Kihota. Mislim da je ovo prelep događaj jer mislim da se zaista promovišu prave vrednosti i zaista sam čula jednu fantastičan podatak da je posle Biblije Don Kihot najviše prevođena knjiga na svetu i eto, drago mi je što sam ja danas ovde predstavila svoj jezik. Da li ste imali priliku da učite španski negde, Nataša? Ja španski imam na fakultetu, tako da znam neke osnovne stvari, ali još uvek ni približno da mogu da tečno komuniciram, ali mislim da je pored francuskog španski jedan od najljepših jezika, tako da mi je definitivno jedan od ciljeva da jednog dana i njega naučim. Da li ste uspeli nekad pročitati ceo Don Kihot? Don Kihot sam čitala ranije, čitala sam u srednjoj školi i to je jedna od omiljenih knjiga mog oca, tako da sam presrećna to što sam baš to delo čitala danas. Da li ste se sada podsjetili vaših studija dok ste čitali Don Kihota na španskom? Da, to je jedna od mojih, pa možda i čak i najomiljenijih knjiga koje sam čitala na španskom. Zaista i najveće remek delo svetske književnosti, zaista. Tako da, onako,
mnogo vremena sam provela upravo u ovoj zgradi u Institutu Cervantes, tu sam učila i mnogo mi je bilo drago kada su me pozvali, onako vratila sam se u te studentske dane, tako da je jako lep događaj zaista. Da li ste ikad pročitali celog Don Kihota? Da, ne, morali smo da ga čitamo, morali smo u sitno crevce da ga znamo. Tako da, čitala sam ga i na španskom i na srpskom. A ovo danas je izgledalo jako lepo, pomalo glamurozno, ali taman toliko da bude pristupačno svima. Ovde je mogao da uđe i onaj ko nije lično poznan, što mi se jako dopada. Da ljudi koji su zainteresovani za knjigu, za Don Kihota, za Cervantes uopšte, mogu da vide i čuju o čemu se ovde radi. I generalno jako lepa atmosfera, svi su jako ljubazni, tu je bilo, koliko vidim, stranaca, profesora španskog, učenika Cervantesa, javnih ličnosti koji su govorili. I to je onako jedan lep spoj, lep događaj. I dopale su mi se ove, recimo, ruže na kraju što rade u celoj Kataloniji na dan knjige, kada razmenjuju knjige i kažu da se proda preko 400.000 knjiga i 4 miliona ruža, to sam pročitala, da. Kako je vama ovaj zadatak pao kao da čitate Don Kihota, je li vam bilo teško ili zanimljivo? Bilo je jako zanimljivo, pre svega dobila sam šansu i čast da čitam na mom omiljenom svetskom jeziku, a to je španski, živjela sam u Španiji niz godina, mada ga dugo ne pričam, tako da ovo bilo povratak u neke lepe trenutke iz mog života i povratak jednom divnom jeziku i naravno antologijskom delu svetske književnosti. Što se tiče španskog jezika, da li ste sada poželjeli da ga obnovite na svetski dan knjige? O da, čak sam se dogovorila evo sa Cervantes institutom da počnem da dolazim na kurseve, jer sam, kažem, dosta toga zaboravila, ali moram da kažem i ulepšan mi je dan zbog toga. Direktor instituta Cervantes mi je nakon mog čitanja rekao: bravo, odlično ste pročitali. I to mi je jedino bilo bitno, tako je, da. A koliko čitate, volite književnost? Kako da ne? Ja nekako stalno, pošto radim s mladim ljudima koji su opsednuti naravno društvenim mrežama, i mi smo opsednuti, stari, a kamoli oni, i tehnologijom i kompjuterima, nekako pokušavam stalno da ih vratim u taj trenutak avanture, upoznavanja novog sveta kroz knjigu, jer vi zapravo kada otvorite stranice knjige, ako ste je već pročitali, vi se vraćate dobro poznatim likovima i nekim životnim pričama, a ako po prvi put čitate nešto, vi upoznate nečije iskustvo, nečiji život, neke druge priče, i to je najbitnija stvar. Mislim da je negde i pisanje, ne samo književnost, već i muzika, uopšte kreativnost, negde najbitnija ljudska osobina i ono što mi moramo da negujemo da bi išli napred. Tako da uvek sam tu za podršku i književnosti i muzike i bilo koje umetnosti. Koliko važi ona izreka da treba imati sluha za učenje jezika? Vama to očigledno dobro ide. Znate šta, imala sam bezbroj situacija tokom života kada sam shvatila koliko mi jezik, poznavanje jezika, znam engleski i španski, koliko mi pomaže i koliko sam se slobodno osjećala u različitim krajevima sveta gde sam mogla da pričam jezikom koji se razume. Tako da apelujem na to da ljudi uče jezike, pa makar ih nikad ne pričali tamo odakle taj jezik potiče, ali će biti obogaćeni jednim fantastičnim novim iskustvom.